Ćao svima, dobrodošli u novi klip. Ljudi, u današnjem klipu ćemo lagano da krenemo da rashodujemo Omegu. To jest ne da rashodujemo, nego da poskidamo sve sa nje, brate. Kompletno da je rasturimo. Samo ćemo da ostavimo motor, kočnice, gas, volan i tako te stvari. Znači, gledamo što više da je skinemo, da skinemo sa nje, brate, da napravimo taj kao neki buggy. To jest ne buggy, nego neko vozilo koje će bude mnogo zanimljivo. Nije to buggy, ali nema veze. E, šta ćemo sad prvo uradimo? Prvo, znači, u današnjem klipu ćemo da skidamo vrata. Sad ćemo pokušati prvo da ih očepimo, ali tu je brusilica, brate, ako ne uspijem da ih očepim. Čekaj, ovo ću stavim kad palim brusilicu. E, sad ova vrata samo treba da ih... A, urođeš. Ah, ljudi, ne možeš očepe vrata, što sam i očekivao. E, sad ćemo da ih posečemo. Ljudi, nisam mogao da očepim vrata, vidjeli ste. Sad ćemo da uzmemo brusilicu. Evo, brusilica, evo ga, ljudi, štit za oči, pošto baca varnice. Tu smo uzeli neke rukavice, da ono, da nas štiti od varnice, ali ono, koga jebe. Brate, nategni vrata skroz oko, kao ja što sam gledao malo pre. Slobodno, slobodno. Ko ja malo prosto nategao. I krećemo, brate, u akciju. Sad može još da se otvaraju vrata, ali dobro, sad trebamo da i šarke ove da isečemo. Ove ovde i dole. Gle, ono bilo lomljeno, već vareno, brate, ne vrat. Sad ćemo mi to ponovo da otkinemo. Zasečeno je, ljudi, ovo skoro skroz, malo mu sad fali, sad ću probam da ga napravim da ga očepim. Ljudi, kablovi samo problem sad. Gle, koliko kabla ima, elektronski podizač ima. To je, gled, džek ladno, brate. Džek, pogledajte. Koliko su teška vrata, ja ne verujem, brate. Či ljudi, ja ne verujem što ovoliko vrata teška, brate. Prva vrata su gotova, pogledajte kako izgleda sad. Auto bez vrata. Samo i ovo ću morati skinem, brate, skroz i sečem. Ove šarke, šta će mi tu, samo će smeta. I ovaj džek. I to će sečemo sigurno. I to je to, ništa imamo sljedeći vrat. Sva vrata su poskidana. Evo ova leva strana skroz. Dobro, tu samo ostali su oštre ivice. To ćemo onim maljem kad ga budemo popravili, to jest kad nađemo novo ono držalje,
onda ćemo da sve to da zalepimo, da se ne povredi neko. Pogledajte odozdo kakvo je. Tu ovi džekovi ispali od u vrata, što je išlo, brate, struja za podizače, za retrovizore i tako to, pošto ima elektronske podizače, električne, ko se zove, električni ili elektronski, nemam pojma, nebitno. I električni retrovizori, i zbog toga ima toliko kablova. Ali pogledajte ova donja strana, isto ima oštre ivice i to ćemo da rešimo. Znači, to je ljudi za danas, za današnji klip. E, sad ljudi, pišite u komentarima kako vam se čini ovo. I šta biste predložili sljedeće da uništavamo na omezi? To jest ne da uništavamo, nego da šta sljedeće da skidamo, brate. Tu vidimo, ova krila su zgodna, to ćemo isto brusilicom. Znači samo sečenje, brate, i onda isčupamo to. I moramo da je stavimo skroz onako kloc da bude šuplja, brate, sve. Biće šov, brate. Samo ljudi, pišite u komentarima šta hoćete sljedeće da joj čupamo. I to je bilo to. Hvala što ste gledali, vidimo u svom klipu. Ćao.